U susret jubileju 75 godina postojanja umetničke škole Bogdan Šuput u Novom Sadu realizuje se projekat Večno mladi Šuput. U toj školi nalazi se naša Dragan Krstić. Dragane, reci nam koji je cilj projekta, kako je osmišljen? Cilj projekta je da se prezentuje Bogdan Šuput, naravno, kako novosađanima, tako i svim turistima koji dolaze u naš grad. Vidjet ćemo gde tačno mogu da se pogledaju njegove slike, naravno, a i da bolje upoznamo ovog večno mladog umetnika. Više detalja o ovom projektu, naravno, čućemo od Slađane Ekres, profesorice grafičkog dizajna i autorke projekta, koordinatorke projekta. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, neki cilj jeste ovo što sam u startu spomenuo, je li tako, da se bolje upoznamo sa radom umetnika? Pa jeste. Ova izložba je posvećena, kako ste rekli, Bogdanu Šuputu. Naš neki slogan koji smo uzeli, koji ide u susret, u stvari jubileju 75 godina Šuputa, koji je iduće godine, jer smo osnovani 48. I znači, napravili smo jedan projekat gde možemo da saznamo sve o Bogdanu Šuputu. Na koji način? Pa tako što smo pinovali sve neke institucije, ulice, školu, znači sve nešto gde se Bogdan Šuput, znači, spominje ili možemo da vidimo nešto o njemu. Imamo više lokacija u gradu koje su interesantne, to možda se vidi i u vašoj knjižici, ali škole, možemo da kažemo, baza. Ovde možemo da vidimo i neke njegove originalne radove, ali i radove učenika koji su bili inspirisani njegovim delom. Tako, izložba je, znači, pored ovog projekta koji imamo, imamo propratnu izložbu, a to znači da su učenici radili reprodukcije na osnovu slika Bogdana Šuputa. Kao što ste rekli, imamo originale, imamo reljefe, imamo ekslibrise, grafike, znači, onako, kako smo upotpunili taj projekat, pokušavajući što bolje da predstavimo svima Bogdana Šuputa i ko je on. Koliko dugo radite na ovom projektu, kako su se učenici upoznavali sa njim? Na projektu radimo jedno 4 meseca od septembra. Projekat je bio koncipiran tako što smo imali 4 vrste radionica. Znači, imali smo literarnu koja je izučavala, proučavala sve o Bogdanu Šuputu, saznavala gde se šta možemo da nađemo. Zatim smo imali ilustratorsku sekciju, imali smo fotografsku sekciju i na kraju imali smo sekciju animacije, što je, znači, proizvelo da imamo, ko dođe na izložbu, i postoji QR kod koji može da skenira i da se pogleda isto jedna divna animacija koju su učenici uradili, znači, koja nam predstavlja gde sve možemo saznati nešto o Bogdanu Šuputu. Da li može nešto na internetu da se pronađe gde naši gledaoci mogu da čuju nešto, vide opširnije o ovom projektu? Pa za sada ne, priznajem, ali ćemo sada kad završimo projekat, kad otvorimo izložbu, da, postavit ćemo javno. Uvek postoji Facebook stranica naše škole, Instagram, tu će biti sve postavljeno, tako da će onda svi moći da vide animaciju i da pročitaju, znači, u ovoj knjižici sve zanimljivosti o Bogdanu Šuputu, jer smo se trudili kako da ljudima objasnimo kako da dođu do određenih lokacija, na primer Galeriji Matice Srpske, Spomen zbirci Pavla Beljanskog, koji su naši veliki saradnici, znači, s kojima smo sarađivali, dobili odobrenje da koristimo Šuputove reprodukcije. Znači, može sve da se pogleda i da se vidi. Da se sve pogleda tamo. Da, i to je važno kako za novosađane, tako i za sve turiste koji dođu, mogu da se upute detaljno gde se koja lokacija nalazi, da se jednostavnije snađe. Tako je, da upoznamo, znači, sve koji dođu, ko je bio Bogdan Šuput, jer je on vrlasan, jedan slikar i grafičar bio, nažalost, preminuo u 28. godini u raci 48. ali za sobom ostavio neverovatna dela. Koliko je on inspirativan, kako za učenike ove škole? Ova škola je imala 5000 učenika kroz svoju istoriju, trenutno je tu oko 500. I sigurno, delimično, žele da se upoznaju sa njegovim radom i delom, a ovim projektom je to još više realizovano. Pa da, vrlo inspirativan. Deca vole da prosto rade na temu Bogdana Šuputa. Često radimo ne samo reprodukcije slike, o što sam spomenula, recimo, uzimamo njegove slike i grafike i pokušamo na jedan modern način možda da nešto doradimo, da predstavimo kao nekako Šuputa kroz vreme, ili imamo taj utisak da je, eto, nepravedno stradao, i na taj način da pokušamo i dalje da ga održimo nekako živim i među nama. Koji je važan ovaj projekat, pokazuje to i da je podržan od pokrajine, je li tako? Jeste, projekat je podržala Pokrajina za obrazovanje, prepoznala je, znači, našu inicijativu, kako za sam projekat, tako i za prosto u susret Bogdanu Šuputu i 75 godina.
Možemo da pogledamo i malo ovu knjižicu detaljnije. Vi ste kao grafički dizajner to radili, ili tako? Jeste, pa ja sam radila zajedno sa svojim učenicima kojima bi se ovom prilikom stvarno zahvalila, jer su pokazali, to je van nastavna aktivnost, i pokazali su neverovatno interesovanje da učestvuju, da nauče nešto novo, da prošire svoje znanje. Evo, kad pogledamo knjižicu, znači možemo, imamo ovdje jedan izuzetan tekst koje su deca s literalne sekcije, koleginica koja vodi literarnu sekciju, odradila s njima. Isto deca koji idu na sekciju iz engleskog su prevela taj isti tekst uz pomoć svoje profesorke. I sada kako listamo, možemo da vidimo, znači, aha, došli smo u Novi Sad, pa sad vam ovde piše gde se možemo da odemo, gde da prođemo, kako da dođemo, recimo, do ulice Bogdana Šuputa. Bilo je on peške, autobusom, na koji god način. Tačno piše i kako možemo, kojim autobusom i sve. E onda imamo dalje kako da dođemo do škole. Sem toga, uvek imamo jedan mali propratni tekstić o nekim zanimljivostima, pa recimo možda je zanimljivo da se kaže da je Bogdan Šuput, tako bar kažu, crtao levom rukom, a slikao desnom rukom. Naprimer, da, zanimljivosti. I znači onda idemo dalje. Recimo ima izuzetna priča o tome kako je Bogdan Šuput u stvari slikao lobanje. Neću sve otkrivati kako se dogodilo. Znači, nije slučajno, on dok je bio u Parizu više navrata i tamo je radio kao student, ali ima posebna jedna pričica, pa bi bilo dobro da pročitate kad budemo to objavili. Isto tako, veoma je značajno da je Bogdan Šuput, kada se otvarao spomenik Svetozara Miletića, tada je bila jedna velika izložba i vojvođanskih slikara, prva koju je organizovala sama Matica Srpska, i Bogdan Šuput je radio plakat za tu njihovu izložbu i za otvaranje spomenika. Recimo, tu su tako neke zanimljivosti koje prosto ne možemo da pronađemo tek tako Bogdanu Šuputu. I znači, evo, svuda možemo da vidimo gde je sve Bogdan Šuput živeo, odakle je odveden na streljanje, to je, na primer, Dunavska 28. Znači, dobro je da se upoznamo sa svim tim. Da se upoznamo tačno sa njegovim životom. Ovde smo napravili odabir par dela uz galeriju Matice Srpske. Ovde je neka kratka biografija o njemu i naravno naši učesnici projekta i pokrajina koja nas je podržala. I QR kod koji može da se skenira. Tako je. Da. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program, a mi smo tu naravno da pratimo vaše aktivnosti i sledeće godine, u godini jubileja. Tako je, hvala vam puno. Mi imamo stvarno puno aktivnosti u školi i gledamo da sve ide u susret jubileju i da se što bolje predstavimo kao škola. Hvala vam još jednom. I evo, za kraj ovog uključenja bih izdvojio ovaj citat kojim i počinje ovaj katalog koji ste nam prezentovali. Svi cvetovi budućnosti izrastaju iz korena prošlosti. Mislite o tome. Studio. Odlično, Dragane. Zato istoriju moramo dobro da znamo. Da, hvala ti puno.